od oca. Offside. Na lopta, skoči ispred njega. Tako kad odskače lopta. Dva kontakta rukama, treći je stomak. Gađo je, ali... To što se golman bači, može se bati šest puta. Da. Sve on pogodio. Thank you.
Šta je ovaj teo da uradi? Šta je ovaj teo da uradi? Možda na neki drugi teren. Šutao bio. Alo, iz kolena je, se vidio. Ali mu je legla baš. Levom, da, da, da. I izgleda da je mi vijugala. Malo i Stepan možda spavo. Nije očekivo. Bar ja mislim. Sad kad je... Čekaj, čekaj, upropastiš. Neće Stefane, vidiš da ih ima
čekaj, nema onog štopera. Ne. Onog dobrog. Ne. Da, da. Ajde Filipe! Ajde Filipe, vreme za 1-0, ajde. Ajde. Šalješ, znači, 1-0, ja rekao 1-0, ja rekao 1-0 za nas, je. A ne, pa jebote, idu pa u dobro, goste, pa 1-0-1. Pa dobro, ne, ja ga ono, za naši... Znaš kakav je gol? Znači, tamo je ušao igrač, 2 metre bio u offside. Znači, bio da, i ja da, ovako da, kaže stojim. Bilip da je offside bio. Čiji stojte, na dvoje u liniji. Ajde, nema veze, i on je stao tamo na 16 metara, iskos. I prebaci na levu nogu. Kao da centrira, polu šut, polu centrašu, i ovog našeg joku, udari u nogu, sa, pa nije u rašlja, ali skoro, znači, pazi, nema šanse da se odbra, šanse. Znam da se povredio bio pred kraj utakmice, ali je igrao do kraja. Poznaješ vesno ovu njihovu 17-icu ovu ispred? Ovaj, evo ga ovdje. Pa onaj bre s Filipom što igrao Bežaniji bre, onaj ciguman kako se zove. Sačuvaj je! Znaš bre, igrao s Filipom, što su oni i Filip davali golove bre zajedno. Dobro, neka je, neka je, dobro je. Kako se zove bre? Rama. Igra petica. Petica, ima ga najviše na terenu. Verovatno.
Pazi što ne igraš. Da, da. Ne treniraš. Ne treniraš. Nego i kasniš na utakmice. Da, da. Vojo, Vojo. Ajde, sedi. Vamo sam se dobro. Loš. Ajde, dobro. Dobro. Loše igraj. Loš. A biće bolje. Se vi dobro, jeste? Pa, biće bolje. Biće bolje. Sad kad pogledimo, biće još bolje. Sudija, imaš li ti karton, sudija? Kuda verujem? Dvojica, ali dvojica. Leđa! Dobra. Eto, jeste. Ko zna zašto se dobi? Našeg nerviranja i kidanja nema ništa. Ipak... Gdje tu jebote? I sad će žuti karton. 20 metara od gore. I nije ni 20. Nema sad ćete budi u 16. Stvarno vam svake pamet. Nije mu dao. Nije. Ma jok, ovaj je zaboravio. Zaboravio karton. Da. A ova četvorka. Šta, on će da šutira u Stefanovu. Treba si i petog da staviš, Stefan. U gol šutio. I to u Stefanov udar. Loše, ma loše šutio. Loš, pa to ne može po zemlji tako da se šuti. Tako je, ono malo prešutirao, ovo je ništa. Koliko je kažem, koliko god je bilo nerviranje, ovo ispade. A šutni tu loptu, jeze. Ne razumiješ šta diže ruku. Да, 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 да. Я докажу.
Povratna, bre. Max. A, penal, bre! U čovek, bre, ta preo. Penal bio. Pa, ajde, dajte, gol, više, je. Pokreni se, Max, jevo.
Šta se okreće? Leđima se okreće gol. Nije zaslužio da mu svira penal, ja mislim. Nije zaslužio da mu svira trojica i trojicu je prošao je. Kome je? Aj, Stefan. Ajde sada je. Tako! Tako je više, ajde. Hvala Bogu više da ga date. Ali ni da se izvini. Da makar priđe da se izvini. Ovaj će doći, ovaj će mu vratiti. Ovaj će doći,
Bečmena. Bečmena. Pa daj loptu Galiću, jeba. Našao si kome da vratiš loptu. Bilo je dve lekarske intervencije. Da. Nema opcije. Halo bre sudija, imaš ti kartone bre. Slepče, slepački. Šta je sad svira? Loše izvede nogu. Normalno kad je najosnovnije. Te ja ga napušio dva gola. Ne tu, gde ćeš, tu je. Ajde, ajde, ajde! Ajde, ja! Tako je! Drugi dade, drugi dade. A do gola je bio najloši. Da, da, pa dobro. Ali kako me naravno, čovek mi se golio.